George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Peppa prase. Idemo na letovanje. Peppa i George idu na raspust. Pakuju svoje stvari. Ne možete sve da spakujete. Ali moramo da ponesemo sve igračke, tata. Ponesite samo najbitnije. U redu. Ja nosim medu, a George nek ponese Tyrannosaurus. Grr. Mama prase pakuje veliku torbu za put. Wow, to je mnogo stvari, mama prase. Jesi li sigurna da nam sve treba? Da, sve stvari su mnogo važne. U redu. To je Suzi ovca. Zdravo, Peppa. Da li želiš da se igramo? Ne mogu danas da se igram, Suzi. Ja idem na letovanje. O, gde ideš? Ne znam. Idem negde gde je leto. Ne, to zvuči lepo. O, bako, deko, šta ćete vi ovde? Došli smo da uzmemo ribicu. Mi ćemo da brinemo o njoj dok ste vi na letovanju. Evo je ribica. Nemoj mnogo da je hraniš, bako. U redu, Peppa. Evo gospodina Bika u svom taksiju. On vozi Peppu i njenu porodicu na aerodrom. Zdravo, tata prase! Da ti pomognem sa torbama. Baš je teška. Jeste li sigurni da vam se ovo treba? Da, sve stvari su mnogo važne. Zdravo! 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 Ovo je aerodrom. Doviđenja! Lepo se provedite. Mogu li nešto da vas pitam? Zanima me samo da li je moguće da ja... Karte, molim. Izvolite. Da li imate torbe? Da, bojim se da je ova malo teška. Ništa ne brinite, stavite je na vagu. Da li je nešto vredno unutra? Ne. Još nešto? Da! Te torbe možete poneti sa sobom u avion. Samo se priključite redu tamo. Ovo je rentgen mašina. Šta je ovo, tata? To je mašina koja vidi šta je unutra. O! Stavite torbe ovde, molim vas. Vidi! Moja torba sa medom unutra. Tyrannosaurus. To je magično. Ovo je avion koji će Peppu i njenu porodicu odvesti na letovanje. Avion! George voli avione. Dobrodošli. Nadamo se da ćete uživati u svom letu. Mogu li da sednem pored prozora? Naravno, Peppa. Da, George. I ti možeš pored prozora. Govori kapetan Hitni. Da li su svi spremni? Da, kapitane Hitni. Onda polećemo. Vidi, Medo. Letimo. Šta sada vidiš kroz prozor, Peppa? Oblačno je i kišovito. Sad je sunčano. To je zato što smo iznad oblaka. Avion leti sve više i više. Jel mi to letimo do sunca? Ne, ali idemo na jedno veoma sunčano mesto. Letimo, letimo, avionom visoko, oblačno pa sunčano, letenje je zabavno. Peppa i njena porodica lete kroz oblake na putu ka sunčanom letovanju. Peppa prase.